Pozdrav svima, ja sam Karlo Mličević. Ove godine na Viva školi filma koja je bila u Kreševu imao sam ulogu redatelja. Snimili smo film pod nazivom Prazan džep. Film se bavi problematikom kladionica u blizini obrazovnih institucija. Dakle, sve više mladih idu u kladionice gdje troše svoje vrijeme i novce na kocku. Ovim filmom želimo potaknuti što više mladih da se pokušaju oduprijeti ovom poroku koji je u današnje vrijeme lako dostupan. Za razliku od prošle godine kada nas je bilo 7 ili 8, ove godine nas je bilo 20. Ekipa je bila zaista jako složna, odradili su jako dobar posao, unatoč lošem vremenu, bilo je jako hladno i nisu bili baš neki uslovi za snimanje, ali eto, uspjeli smo svoje nakane, snimili smo jako dobar film na koji smo zaista ponosni. Radionica je trajala 3 dana. Prvi dan je bila teorija, upoznali smo se sa pojmom filma, sa kadrovima, sa scenarijom, odredili smo uloge, tko će što raditi itd. Drugi dan je bilo snimanje i treći dan je bila montaža. Tri zaista zanimljiva i jako poučna dana, zaista iz ovih radionica se može jako naučiti i u biti shvatite koliko je vremena i truda potrebno da se napravi jedan jako dobar film. Hvala našim mentorima što smo ustupili priliku da vidimo kako nastaje film. I ovim putem pozivam sve mlade koje zanima kako nastaje film da se prijave u Viva školu filma.